Bistre reke nisu novina u Temskoj, ali jeste festival pod tim imenom. Prvi, međunarodni, jedinstven u Srbiji, posvećen dokumentarnom filmu studenata i profesionalaca. Odabrali smo ovo mesto upravo zbog bistrih reka, jer se nadamo da će ovde bistri, mladi, talentovani umovi doći do izražaja. Mesto gde će se sukobiti mladi i stari, mlade snage i profesionalci, gde će učiti jedni od drugih, razmenjivati iskustva itd. Nekako je ove godine tema bila više okrenuta ekologiji. U selekciji 17 ostvarenja, dva u revijalnom programu, projekcije u napuštenom bioskopu, uređenom za festival, sa nadom da će nastaviti da živi i oživeti kulturna dešavanja. Organizovanje manifestacije u seoskoj sredini je i korak ka decentralizaciji. Naša je misija zapravo da kulturu širimo u sve one krajeve gde ona teško zalazi u poslednje vreme zbog raznih nekih stvari. Mi smo odlučili da obnovimo kulturu i da u napuštenom bioskopu dokažemo da je moguće. Festival koji je pokrenuo Fakultet dramskih umetnosti Vetar je u jedra projektu Muzeja odbrane reka, koji od sada zvanično ima i svoju galeriju. Prva postavka je Povratak izvoru, izložba slika Ivane Kostić. Nama je cilj bio ne samo da napravimo arhivu i nekakav dokumentaciono-informativni centar o ljudima koji su branili reke 50 godina, o načinima te borbe, nego i da napravimo jedan centar za buduću odbranu koji bi okupio naučnike, umetnike, humaniste, aktiviste i u stvari to je naša misija. A poluvekovno zalaganje Temštana za očuvanje reka bilo je teška borba, borba koju nastavljaju. Borba Davida i Golijata. Temska je bila David, a svi ostali Golijat. Upozoravamo i danas, apelujemo i molimo sve nadležne, sve od koji zavisi život Stare planine i uopšte život planete, da slušaju malo struku, da slušaju narod, neposredne žitelje prostora o kojima se radi, jer jedino tako možemo u budućnost. U Temskoj i ovog leta studenti i na kampu koji se održava u vreme festivala, i u kampu i na terenu brojne radionice, virtuelne realnosti, 3D fotografije, snimanja zvuka. Prvo će se objasniti princip rada same tehnike, oni će imati mogućnost da snimačima i mikrofonima zabeleže zvukove koje će kasnije koristiti u svojim projektima i istraživanjima. Temska i festival inspiracije su studentima i za dokumentarni film i svojim i okom kamere već beleže detalje budućeg ostvarenja. Posebno su im, kažu, interesantni meštani. Imaju baš specifična lica i način života im je isto poprilično zanimljiv, tako da ćemo sigurno to da ubacimo na neki način, decu pogotovo. Iz mesne zajednice ističu značaj festivala i propratnih aktivnosti za očuvanje i razvoj sela. Promociju sela i za razvoj sela i održivost sela. Prepoznali su uspeh koji smo postigli, spasili smo reke na Staroj planini i na naše ideje su se svi priključili, tako da je ceo taj pokret odbrane svih reka proširen na celom Balkanu. Tokom 5 festivalskih dana i otkrivanje spomen ploče Slobodanu Đuniću, predavanje iz oblasti istorije i o značaju očuvanja biodiverziteta.